Samo ću mali uvod da dam. Nadica iz Plave školjke je nas kontaktirala predno 7-8 godina. Krenula je tada, pa smo se u nekoliko navrata čule da li možemo da im pomognemo da naprave ovu jednu veliku kuću koja će zapravo da bude dom porodicama gde će boraviti kada su deca na rehabilitaciji u Banji Koviljači i nikako nismo mogli da nađemo finansijsku konstrukciju s obzirom da mi ne gradimo kuće, nego ih samo renoviramo s polja i iznutra. I toliko sam se obradovala kada me zvala i rekla: Tamara, ja sam skupila sredstva, napravili smo montažnu kuću, da li možemo sada sarađujemo? Opet je ovo zalogaj za nas, 130 kvadrata skoro ima, ogromna je kuća, morali smo da krenemo ranije da je radimo. Fasada je ogromna, krov se radi, izolacije, podovi, keramika, sve to moralo da krene ranije, ali mi ćemo sad ovih poslednjih nedelju dana sve lepo da objasnimo i šta se radilo i kako se oprema ovakva vrsta kuće za ovakve potrebe.